je Livrohio plaža. Evo sad ćemo se popeti da vidite kako ona izgleda panoramski. Da, prelepa boja mora. Ispred nas je Trani ili Livrohio ili Trani Amuda ili kako god je zovu. Mi ćemo da je zovemo Livrohio, ali nam nekako lakše. Na jednoj novoj plaži, nalazimo se nedaleko od mesta Ornos Panagijas, to je malo ribarsko mesto, pored koga se pruža ova predivna plaža. Plaža se zove Trani Amuda ili je još zovu i Livrohio, dugačka je oko 2 km, ima sitan pesak kako na samoj obali, tako i na ulasku u moru i tirkizno plave je boje. Iza plaže se nalazi i parking koji je besplatan i gdje možete vaše automobile da parkirate. Ima dovoljno prostora, a trenutno sad kao što vidimo postoje neki suncobrani i ležaljke u daljini, tamo to je vjerojatno pripada nekom beach baru, ali još uvek nema naravno nešto mnogo ljudi i vjerojatno u sezoni će ovdje biti mnogo veća gužva. Eto, naša preporuka je jedna od lepših plaža u blizini Nikitija gdje biste mogli da svratite. Mesto je poznato po tome da iz njegove luke kreću brodići za Svetu Goru svakog dana u 9 sati ujutru, eto, tako da ako hoćete na Svetu Goru možete i odavde da prođete. Evo, mi smo prošli malo da vam pokažemo kako izgleda mesto. Mesto je malo ribarsko na istočnoj strani Sitonije, nedaleko je od Nikitija. Eto, to je to. Sad ćemo se malo popeti da vidimo kako izgleda panoramski sa brda. Ja ću to pokušati nekako da vam snimim. Evo, pogledajte kako to lepo izgleda. Uživajte u tom pogledu, lepom, prelepom moru. Pogled na planinu Atos sa Platanija Beacha. Fenomenalno, zaista. I pozdrav svima, evo nas na još jednoj novoj plaži. U pitanju je plaža Platanija. Kao što možete da vidite, još jedna u nizu prelepih plaža na Sitoniji. Toliko smo obišli ovih lepih plaža da više nismo ni sigurni koja nam se najviše sviđa. Ova plaža svakako nije velika, nije ni mnogo široka, ali ima prelep pesak. Evo možete da vidite, to je zaista pesak najsitniji mogući,
a voda je tirkizno čista i kao što vidite zelenkasto plave boje. Jedino što sad malo duva vetar ovde pa možda to bude nezgodno, ali ne verujem da je to uvek slučaj. Ova plaža se inače nalazi jako blizu Sartija, na samo 2 km od Sartija, u suštini predstavlja produžetak Sarti Beacha. Tako da, eto, ko voli malo više privatnosti, ovde trenutno nema ni jedan plažni bar, koliko vidimo. Imamo neke kampere ovde koji su, tako da, eto, ima mesta, može da se uživa. Eto, toliko od nas, samo čisto smo hteli, pošto smo prolazili, da vam pokažemo i, znači, ovu Platanija Beach. A sada nešto sasvim drugačije. Dobrodošli na plažu koja je poznata po 3 različita naziva. Orange Beach, Cavo Road Tripes ili Portokali. Da li vas ova boja mora ostavlja bez daha? Nas svakako da. Ovo je verovatno i najljepša boja mora na celoj severnoj Grčkoj. Orange Beach se nalazi na 10 km od Sartija. Da biste došli do plaže preći ćete 500 ili 600 metara izuzetno lošim putem. Ali naša teorija je što gori put do plaže, to lepša plaža. A sada vas puštamo da uživate. Većinu plaže zauzimaju ležaljke plažnog bara Portokali. Otuda i jedno od imena za ovu plažu. Ukoliko želite da uživate u ovoj predivnoj plaži, naš savjet je da poranite. Zauzmete mesto, okupate se i onda odete na neku drugu i veću plažu. Možda će vam smetati buka agregata, ali jednostavno morat ćete da se naviknete na to. Plažni bar je tako našao rešenje, pošto ovde nema struje. I dobrodošli na jednu od najlepših plaža, mnogi kažu da je najlepša plaža, ja kažem jedna od najlepših plaža Sitonije, to je Cavo Tripes ili drugačije je zovu Orange Beach. Evo, kao što možete da vidite, plaža je sva u stenama i iza mene je plažni bar koji zauzima većinu dela plaže. Pušta se uglavnom klupska muzika i najčešće su mlađi ljudi gosti, mada ima sada svih i starijih i mlađih u toku leta, više mlađi ovde obilaze ovu plažu i mogu vam reći da je ovde fantastična boja mora, znači možete valjda da vidite. To je od tirkizno zelene do plave preko, ne znam nija, voda je fenomenalno čista. Ove stene su isklesane neverovatno, znači izgledaju fenomenalno.
Tako da zaista što se tiče ambijenta, ovde bi ja mogao da ostanem 5 dana da se ne pomeram odavde koliko je sve lepo. Tako da eto toliko što se tiče nas, ostaćemo malo na ovoj plaži, snimit ćemo vam još neke kadrove da vidite čisto kako sve to izgleda. Tako da eto puno pozdrava od nas sa Orange Beacha, sa Sitonije. Ove stene su dobre, zaista, za vežbanje kondicije. Gledajte kuda idete, kako idete. Tako da, mora se vodi računa. Ali dobro, za ovako lepu plažu vredi obići. Evo, kao što možete da vidite, iza mene tu nestvarnu boju, tu prelepu plažu. Agregat radi non stop, struje druge nema. To može da vam smeta jedino na ovoj plaži, ta buka od agregata, ali posle nekog vremena navići ćete se i mislit ćete da je to sasvim normalno tako da izgleda. Eto, toliko od nas što se tiče obilaska ove plaže, pa da probamo da nađemo neku još bolju od ove ako takva postoji. Puno pozdrava sa Orange Beacha, želi vam vaša luks putovanja. Mislili smo da Orange Beach ima zaista najbolju boju mora. A da li je to tako? Ovo ispred nas je rajska plaža ili ti Paradise Beach. Ili ti kao Eurotripes, ovaj naziv se ponovo javlja zato što se tako zove obala koja je u dužini od 5 km pa obuhvata i ovu i prethodnu plažu. Opet ono isto pravilo, što lošiji put do plaže, to plaža lepša. Sa glavnog puta vozit ćete oko kilometar zemljanim putem da biste stigli do ove predivne plaže. Ukoliko volite prirodu, pesmu zrikavaca u gustoj borovoj šumi, predivan zalazak sunca, savršenu kombinaciju plavog mora, peska, stena, borova i egzotike, ova plaža će vas definitivno impresionirati. Nas je izuzetno impresionirala, zato uživajte u ovim predivnim kadrovima. Dragi moji, evo mi se upravo nalazimo u raju. Aj recite mi, ako ovo nije raj, ja ne znam šta drugo može da bude. I to u Carabao Tripes Paradise Beach. Seli smo ovde da popijemo kafu, ovde ima jedan mnogo lep kafić, u suštini to je od jednog kombija napravljen bar i tu možete da naručite kafu. Čak mislim da ima nešto i od klope da može, to nismo proverili, cenovnik ćemo vam staviti pa možete da vidite koliko šta košta. U suštini služi se u kartonskim kafa, ali šta ima veze, mislim za ovako lepo mesto, brate, znači kafa, kako god da je, ovo mesto zaista izgleda fenomenalno. I ovo spada u jednu od najlepših plaža Sitonije, naravno, eto, mi smo zaista oduševljeni, ja sam malo ovde u hladu, ne znam kako ću se videti, ali dobro, nije ni važno, ja nisam bitan,
bitno je da vidite ovo iza mene, ovu lepotu koja nas okružuje, a vidite sad je pristao tu jedan brod, tako da zaista uživamo na ovoj plaži i mislim da obavezno ako dolazite na Sitoniju, da je ova plaža nešto što mora da se obići jednostavno zbog lepote. Evo, čak ne morate ni da se kupate, mada je voda fantastična, čista je, pesak je bukvalno bijele boje, zato je ovakva boja mora. Ali kažem, iako čak dolazite samo da vidite, da uživate, ne morate čak ni da se kupate. Stvarno, evo vidimo stene, to je to. Tako da, eto, toliko, znači ovo je sljedeća plaža koju treba da obiđete ako dolazite na Sitoniju, Carabao, Tripes, Paradise Beach. Eto, toliko od mene za sada. Vidimo se sa možda još neke plaže, ko će ga znati. Da, rezervisano samo za nas, čisto da znate. Da se zna ovdje ko je ko i šta je šta. A sada ponovo nešto drugačije. Dobrodošli na Karidi plažu. Za razliku od prethodne dve plaže, do ove plaže se veoma lako stiže. Locirana je na samom kraju mesta Vurvur. Boja mora je i dalje prelepa, vidimo sitan beo pesak, a ono što karakteriše ovu plažu je da je divlja plaža i da nema plažnih barova. Znači sami nosite svoje ležaljke, suncobrane i sve što vam je potrebno. Još jedna ogromna prednost ove plaže je što se nalazi u blizini mesta Vurvuru, pa je lako dostupna, a ako dolazite automobilom, tu je lepi parking u hladu. U zaleđu ove plaže nalazi se borova šuma gde možete parkirati svoje automobile, a i deo te borove šume možete koristiti kao prirodan hlad. Zbog svoje pozicije ovdje je more uglavnom mirno i toplo i nema velikih talasa. Jedina mana ove plaže to je što morate da poranite da biste ugrabili lepo mesto na plaži ili hladovinu. U sezoni ovdje bude ogromna gužva.
Evo, dragi moji, na još jednom smo na ovoj plaži. U pitanju je plaža Karidi. Nalazimo se nedaleko od Vurvurua. Ova plaža predstavlja jednu divlju uvalu i sastoji se iz neka dva dijela, pošto more i sa jedne i sa druge strane plaže dolazi. Sa jedne strane tu su stene, a sa druge strane možete da vidite pesak i izuzetnu plitku vodu. Ova plaža je omiljena porodicama sa malom decom, bukvalno plićak ide i više od 50 metara u daljinu i pesak je izuzetno sitan i pristupačan je ulaz u vodu. Eto, toliko što se tiče ove plažice, snimit ćemo je malo da možete da je vidite kako izgleda. Evo još to da nam pomenem da je parking odličan, ima dovoljno mesta i u hladovini je, znači parkirate ispod nekog drveta, tako da super je priča. Čak što se tiče sunčanja, postoji delovi plaže, evo, recimo možete da vidite koji imaju istu senku od ovih borova, tako da možete u hladovini i da budete preko celog dana. Koliko vidimo plažnih barova ovdje do sada nema, da li ih ima u sezoni ne znamo, ali vidimo da je dosta ljudi danas ovdje bilo. Vreme je izuzetno prijetno, nekih 27-8 stepeni, umeren duva vetrić, taman toliko da ne bude previše toplo. Voda je lepa, vidim da se ljudi kupaju. Eto, toliko od nas sa ove plaže. Možda odemo na još neku, možda i ne odemo, ali to je to. A sada se penjemo u visine da vam pokažemo nešto sasvim posebno. Evo, na samom kraju videa o najlepšim plažama želimo da vam pokažemo kako izgleda Sitonija. Sitonija je simfonija u plavom i zelenom. Nema imena za sve nijanse i boje vegetacije, mora i neba koje ćete naći ovdje. Uzbudljiv pejzaž poziva ljubitelje prirode i odmora da ovdje potraže utočište od gužve i vrebe. Obala Sitonije je atraktivna i raznovrsna. Niz ribarskih sela, živopisne male luke, napuštene plaže okružene bujnim zelenilom, kristalno čistim morem i borovim šumama. Po našem mišljenju, sve ovo čini Sitoniju najlepšim mestom, makar u severnoj Grčkoj. U kadru ste vidjeli mnoštvo ostrva i ostrvo Diaporos i naravno biser Livari plažu. Skrivenu, a tako lepu. Za kraj ostavljamo najveći biser Sitonije, skrivena plažica Livari. Na ovoj plaži se uglavnom iznajmljuju brodići, kao što ćete vidjeti na našem snimku, ali je i specifična po tome
što ima peščani sprud koji je širine nekih 5-6 metara, tako da ko hoće da šeta po peščanom sprudu, evo ovde je ostavljena mogućnost. Ono što je još zanimljivo za ovu plažu, to je da je plaža totalno nepopularna, nepoznata i samo retke ovde navraćaju. Tu postoji jedan ogroman kamp i tu dosta ima kampera i kao što sam rekao, može da se iznajmi brod i možete da obiđete cijel ovaj deo sa brodom. Preko puta ove plaže vidimo i ostrvo Diaporos koje je poznato po svojim plažama. Tako da možete da uzmete brodić, da odete do njega, a čak što da ne, nije mnogo preterano ni daleko, za onako malo iskusnije plivače možda mogu i da preplivaju, mada se ja ne bih usudio, jer ne deluju toliko blizu. Eto, toliko od nas sa ovog predivnog mesta, sa ovog bisera Sitonije, nedaleko od samog mesta Vurvura. Pesak je tako sitan da je prosto uživancija gaziti po njemu. Evo, pogledajte voda kako je čista. Znači, predivan ulaz u vodu, sitan pesak. Doduše, ova plaža jeste malo plića, ima da idete dosta dok ne dođe do dubljeg, ali zašto da ne. Evo ovde vidimo i organizovan kamp i ljudi ovde koji dolaze zaista uživaju u miru i u tišini ovog malog mesta. Nadamo se da ste uživali u videu, da smo vam na najbolji mogući način prikazali plaže Sitonije i sve njene lepote. Zapratite naš kanal, puno pozdrava vam žele vaša Luks putovanja.